dragi naši gledaoci, danas se nalazimo u Seharici u sobi prostoriji kulturno-umjetničkog društva Puračić. Danas vam pravim, da, slatki ćevap, čini mi se da se zove. Da, da, da. A, Mirha! Pa može, ajde, naučit ću te. Može, naučit ćeš me. A ja, Mirha, ako ćeš mi vjerovat, ja i ne znam šta je slatki ćevap. Je li tu meso ide? Da se ipak maknem. Može. Nije. Neka ovo, neka ovo. Dobro, ništa, to dragi. To da možeš asistirat, bijelati ova majka. Da, da, da. A ništa, dragi gledaoci, shvatili ste vi iz ovih pola minuta da ja ne znam ni kakvo jelo je u pitanju, a kamo da ću ja nešto napraviti. Hoću naučiti. Hoću, može. Ajde da vidimo. Kako će to ići, šta je sve potrebno, Mirha, koji sastojci. Prvo da ti objasnim s obzirom da ne znaš. Tako je, ništa ne znam. Samo znam da ništa ne znam. Pa vrlo je lako. Ovo je jedan starinski recept, zove se slatki ćevap ili punjene šljive, ne znam. Zavisi od područja u Bosni i Hercegovini gdje se različito se zove. Da. Znači to su suhe šljive. Vjerovatno naše nene nisu znale šta će od sebe pa naše šljive puniti. A sam vidjela da i bamija, kad ima bamija punjena može da, može šljiva. Onda i šljiva, može komotno. Ali gdje je meso, molim te? Čevap, pa, zašto ja čevap? Rekla da idemo praviti nešto slatko. Ne znam što se zove čevap. Ja ne sam, znam ja zašto se zove čevap, očekivala sam mes. Pa ima mes. Biće drugo. Čevap inače su, znači kada je meso da se polako dinsta ili čevapi. To sam pričala baš u jednoj od vaših emisija prošle godine. Dobro, nisam gledala sve, ja se izvinjam. Pogledat ću, dobro. Ništa, ovako, znači imamo suhe šljive. Da. Ovo su bez košpica, nekako mi je brže malo. Mi smo da. Instant generacija, pa jesmo, mi je dolaz. Sve daj, na brzinu daj, što prije. A inače, daj, suhe sad. Šljive sa košpicama koje se potope u vodu, jedno 10-15 minuta zavisi. Najbolji su one požegače, to su one male slatke. Slatkuljice one. Ja ne znam kako. One se potope u vodu jedno 10 minuta da malo otpusti, da upiju vodu i onda se vade košpice. Znači, kada smo izvadili košpice iz šljiva, onda ih punimo orasima i sasvim malo riže. Ovdje sam stavila malo više jer ne znam. Što se tiče recepta, ovako, od prilike ide pola kilograma suhih šljiva, 300 grama oraha, ali ti ja malo uvijek volim više. Dobro, još će da fali. 50 grama od prilike riže, može i više. Znači, sve zavisi koliko volite čega. I nema tačnog recepta sad da kažemo. Moja mama kad sam je zvala da mi pojasni malo još recept, pošto nisam odavno ovo pravila, ona kaže, reko, koliko ću mama vode staviti? Ona kaže, pa oko 2 prsta više u odnosu na šljive, kao mi sačije da bude. Pa nekako ćemo i to uklopiti. Šećer po potrebi, na ovo, znači na pola kilograma šljiva, 300 grama oraha i oko 50 do 100 grama riže, ide otprilike 100 grama šećera, jer šljive su same od sebe slatke. Međutim, postoje mnogi, da ja počnem ovo, pa ću vam ispričati nešto o tome. Postoji, ja sam ovako, evo savjet jedan, da znam, mama kaže, moja najbolje je da jedan sloj bude, jedan sprat. Šljiva. Zato što da ostanu čitave, kad se vadi, lakše je ono nekako da budu, da bude to lijepo, jer ako stavimo više slojeva, ono nekako se zbuškuriša, tako da, to je njen savjet. Kaže, pa ti ovako stavi, vidi koliko od prilike bude. Znači, koliki je sud, nema tu, mislim, vidimo ovdje sve odokativno. Ma da, ovdje ima više od pola. Palačni mi se da treba. Da je pojest treba. A falit će mi ovdje onda. Ustala si mi rekao gotovo je slad, Mirha. Ajde, ništa. Ovako, znači, uzimamo šljivu koja je već, ovdje su izvađene košpice, tako je kupljeno. Prethodno su očišćene, oprane kao i riža. Da, i riža je isto tako oprana. Da ne pusti ovaj škrob, ne znam kako se zove taj dio riže. Znači, stavimo jedno riz goraha. Ovako. Ja stavljam manje riže. Recimo, postoji varijacija, ono što sam vam htjela reći na početku, da samo ovdje, ja sam se udala, pa ovdje oni prave samo recimo sa šljive i riža. I onda na kraju izrendaju ili same oraha pa pospu. Ja više volim ovako, pa opet na kraju pospijem oracima. Nekako mi to logično. Dobro. Volimo to malo bogatije onako. Ma da. To se isto tako, ne treba puno stavljati riže unutra, zato što će se riža napijeti da šljiva ne pukla. Također postoje varijacije da stavlja neko pekmez unutra, podlije pekmezom. Pa ima, ja nisam, ja ne volim. Ovako sam, mislim, naučila, možda bih voljela da sam od malena tako. Da, da. Ali ovako je moja rahmetlana, pravila i mama, podliju samo vodom i ono lagano puste šljive puste i boju i sok, tako bude to nekako. Prilično onako proces, čini mi se da će biti dugo trajan, jel? Koliko vremena treba da se pripremi ovaj pita? Pa dobro, evo samo je stvar punjenja, možete vi uzeti manju porciju i onda ide brže. Ali u suštini
neko hase dugo. Kad riža bude gotova, neki desetak, mm-hmm. možda minuta, ono, ali to se... Ma da, to pipnete rižu, i pak je brzo, tako. Znači. Pa jeste. Samo je to najbolje kad je hladno, poslušite. Mm-hmm. Ako će tu dočekati? Ma mi ćemo. Izgurat ćemo nekako. Još sam nešto htjela reći, također čitala sam neke recepte, s obzirom šljiva i cimet se inače dobro slaže, te dvije kombinacije. I onda sam pregledala, ovako se evo zatvori. Da. Tu ne ispadne. Ne mora skroz. Ma ne, pa to se zato se stavlja jedan ovako sloj da se može lagano izvaditi. Postoje varijacije s cimetom, što je meni malo nelogično u smislu ako hoću baš tradicionalno, jer cimet na manana sigurno ga nije, ne zna ni šta je, nije ga koristila. Da, i zbog toga ga danas ne koristim. Ma da, ali ja to sigurno se slaže, se šljiva se slaže dobro s cimetom, ali ja ovako kad pravim ne stavljam. A, evo Mirha, s obzirom da sam imala onaj ulet ovdje prije, jeli? A šta hoćeš da probaš, jel? Ma ne Mirha, samo ti, prepuštam ti to, nego da naši gledaoci ponovo da podsjetimo ko je Mirha zapravo, čime se sve bavi, hoćemo li malo da ih podsjetimo. Kaže, Mirha samo što ne izlazi iz pašteti. Ali... Ma ja sam jedno skromno biće, tako živim u Koračiću, eto, kraj džami. To je sve. Veoma bitna informacija, Mirha, hvala ću što si je podijelila sa nama. Inače, koliko dugo ste članica ovog udruženja? Oficijalno ili neoficijalno? Neoficijalno. Pa ne znam, moja kćerka sad ima 11 godina, ona kad je 5 godina napunila, ona je upisala se u KUD da igra folklor. Samim tim smo i mi roditelji. Jer kad su nam djeca tu, onda smo i mi automatski mm-hmm. nekako članovi. Nisam imala iskaznicu, o tome govorim oficijalno, neoficijalno, poslije sam se učlanila. Sad sam shvatila. Ja. Ovako stavim. Koliko dugo onda imaš iskaznicu? Koliko si dugo za prave član ovog udruženja? Pa nećemo o formalnostima. Jao Mirha, ne mogu ja ništa što se tiče cifri i brojke, znači ovi moji sagovornici, kada oni, do duše znaš šta? Nemoj, ja ću zaboraviti. Pa ne. Tako da, nema vezi. Ma nije, mi smo svi roditelji članovi KUD-a zato što smo aktivno uključeni u rad. I znači praćenje naše djece na nekim festivalima, na bilo kakvim nastupima, mi ih pratimo. Da. Naravno, tu su veteranke koje su ono u tome svem glavni, kada je festival, kada su neka gostovanja drugih klubova. Kudova, jeli, kudova. I kada se negdje putuje, jer uvijek je potrebno naravno s djecom, s obzirom da su mali, onda potrebno je neko s njima da ide. Mm-hmm. Ja sam imala priliku da idem s njima po zasluzi. Bila sam domaćin jednom ansamblu, jel, iz Poljske. Mm-hmm. I vizavi toga onda su me pozvali da idem s njima na gostovanje u Bugarsku 3 dana, jer sam inače se bavim fotografijom, tako da imam taj aparat, pa onda im... Otkrila. Ma da, tako da sve to nekako se uklopi u tu priču. I onda sam išla s njima u Bugarsku, pa sve toga smo išli u Tursku prije... Sad se čini da to je bilo prošle godine, ali s obzirom da nam je korona pojela ovu jednu godinu života, godina, onda 2 godine, da. Kažeš, voliš fotografiju, tako da šta najradije fotografišeš? Da li jela koja priprimaš ili... Pa zavisi, volim prirodu dosta. Prirodu, da. Uh-huh. Pa imam dosta, volim da promovišem Bosnu i Hercegovinu, mm-hmm. njene ljepote, tako da to uglavnom na Instagramu, na Facebooku objavljujem. Jel imaš volim da vidim Facebook stranicu, Instagram, baš samo za fotografiju ili onako na svoju privatnu? Pa na Instagramu to mi je da kažem privatno, ali nemam svojih fotografija, mm-hmm. ne znam, par, sve su ljepote Bosne i Hercegovine i neka mjesta koje sam ja putovala, obilazla, jer volim da putujem koliko sam mogla prije. Tako da, da se promovišim, ali ovdje. Nema kakvi tu. Vrijedna Mirha nema, u čemu je nema. Ali ne iskače iz paštete, pa moram da saznam i da zahvatam. Mogu li ja da saznam nešto novo što već ne znaju o tebi? Neće da može, jeli? Neće da može. Pa ne znam što da vam kažem. Da Mirha, ne već da ste majka, jeli tako? Spomenuli ste, imate jednu kćerku, imate li vaš djece? Imam kćerku 11 godina mm-hmm. i sina 7. Mm-hmm. Mašala. Idu u školu, tako da, eto. Borba svakodnevna mm-hmm. s ovom online školom i sa svime. Pokušavam da se sjetim nešto što bi vam bilo zanimljivo, da nije previše lično, da nije baš biografija moja da vam kažem. Da li imaš nekih dogodoština s nekog putovanja ili toko možda pripremi nekog jela da je nešto ispalo jao?
Vjerovatno to onda ne želiš ni podijeliti sa nama, sad sam skonđala i to. Pa nije pokušala nečeg baš ovaj, primjerenog da se sjetim, mm-hmm. da ima toga naravno uvijek tih mojih ispada, pošto sam ja onako baš živahna i volim puno da pričam. Zato se mi dobro slažem. Da, da, da. Ovo je malo dosadno, jel, dopunjenje? Pa nima, a nećeš da pomogneš? Pa hoćeš li da idem oprat ruke nema, i da pomogu? Nemoj, jer ovako ruke... Ali vjerovatno će ti ispast ovaj sve, ovaj svaki koji ja pripremim. Jao, jel znam pričat, lafinaš, znači samo da se izvučem iz posla. Ti si taman ovaj poziv sebi odabrala. Da lafim i da ništa ne radim. Nije, ne lafiš, baš imaš ovaj... Primjerena ti je sve, tako da... Hvala mnogo, Mirha. Ja tebe malo pohvalim, ne možemo samo o meni pričati. Neka, neka. Nadam se da će ovo ispast dobro. Vjerujem da hoće. Da nećeš live popucat. Pa dobro, ako nema ne bude sve dobro, jedno ćemo, onda... Sve jedno ćemo i da ih pojedimo. Nećemo snimati do kraja. Uglavnom, ovako proces ste vidjeli. Da. Ova, što se tiče upunjenja, malo je dosadno. Ali eto što se može... Ponavljajući. Bude ukusno, bude ukusno. Bude da. Ukusno. Kada se najčešće pravi ovo jelo? Kada pa ti znam. Najčešće praviš? Da li možda pa, onako, onako za Ramazan? Ramazan. Mama i djeca su onako malo komplikovane što se tiče ishrane, što se tiče sastojaka. Da? Baš ne vole ovaj, raznovrsno. Mm-hmm. Tako da ovaj, sve što napravim, ono, ono pojedem ja. Šalim se. Ovaj, ne vole oni ovako ovo nešto s voćem. Tako da ne pravim često. Mm-hmm. Onda, Ramazan je za mene idealna prilika da sve ono što inače ne kuham, da. Kuć što ne voli, da kuham tada. Zato što prije, naravno, ove situacije sa koronom, smo imali dosta iftađija, imali smo dosta gostiju. Već sam vam rekla da moja sekra voli da kuha, onda mi pozovemo tako od prilike. Pa prosjek nam je negdje 15 ljudi do 20 mm-hmm. za jedan iftar. I onda spremimo puno jela. Mi, dogovorimo se mi nekako, ma hajde nećemo ove godine puno. A, pa to ipak na kraju ne bude i onda na kraju, ovaj, kažem, ma hajde još malo nešto, mogli smo ovo, mogli smo ono. I tako da probamo sve one recepte koje inače ne pravimo kući. Pravimo, sve kraj, ja volim svašta da jedimo i onda mi, mislim, raznovrsno volimo da je probavamo nove stvari. Mm-hmm. A moji ne voli baš da eksperimentišu. I onda mi kad pravimo, to je za nas dvije, ali drago nam je da podijelimo sa... Još sa nekim. Ali ste se pronašle što da. Se toga tiče, pa taman kada pa bili taman, samo da. Uživali u tome. Pa jeste, ali nekako mi ovaj, i onako pravim pa 2-3 jela za jedan obrok svima, dok svima ugodim. Tako da onda mi Ramazan dođe idealna prilika da kuham ono što inače ne i da i drugi probaju. Tradicionalno. Tako da ovo kuham. Je. Da. Pa svašta. Da. Tako da i ovo pravim za Ramazan. Između ostalo. Uh-huh. Pa svakako onako dobro dođe. Aj, čini mi se da ovaj obrok može i da potreje onako. Ne ode baš za dan. Ili... Pa jeste, ovo je prvo suhe šljive same od sebe su već da. Ovaj, mogu dugo da traju. Da, nije kvarljivo. Plus da. Čini mi se onako da pa samo ide šećer u njih što je sam konzervans, da kažem. Uh-huh. On konzervira to sve tako da duže traju. Baš je ovo ljepljivo. Ovaj... Tako da može stavati nekoliko dana, ali ja ne pravim nikad puno, tako da ovaj, to ode za jedan iftar. Najviše volimo kad se sve pojede, tako da bi sljedeći iftar mogla praviti nešto novo. A, znači, toliko uživaš u hrani da voliš da. I onako da. Sebi skoro pa nađeš, jel, posao, napravit ću i danas neko jelo. Pa vjerujte da ovaj, u pola 11 na večer znam djecu praviti palačinke, mafine, to mi ništa ne predstavlja problem jer baš volim. Baš znači. Oni dođu recimo s treninga, dođu kasno i ono što im se jedu, jede mimo ove regularne mm-hmm. hrane. Pa ja to zamislim na brzinu nekako jer to nije, ne treba nešto specijalno. Otkuda ta ljubav prema tome? Da li još neko, ne možete naslijediti to sve krve, možete naučiti, dobro to ste rekli, ali otkuda ta ljubav, da li još neko tako pa moja mama kaže da mi je to od moje tetke koja voli kuhati, jer mama okej, okay, ono, ali nije sad nešto da voli toliko, da. Jer ona ne voli ni da jede, samim ti mm-hmm. ne voli puno da kuha, nije da ne voli u smislu, ne zna, ali ne voli, nego ne predstavlja to zadovoljstvo kao meni, tako da ovaj, onda ona kaže da sam na tetkovu jednu. Povukla pa, malo. Meni, povukla. Tako da, ovaj, drago mi je da jesam. Ovaj, mi, prvo bilo mi je drago što moji svi vole meso kad sam se udala jer mama ne voli. I ona skoro da nikad ne jede meso. To je vrlo rijetko. Ovaj, spremala je nam, ali drugčije kad ti spremaš nešto, ono, znaš da ćeš ga ti jesti. Da. Tako da kad sam došla i muž i svi volimo u kući, onda je to baš... anegdota jedna kad smo bili... Ovaj, bili smo na nekom slavlju, proslavi, ne znam nija šta,
I naravno da uvijek bude meso onako fino, da ja kažem, joj, jesam požela meso, nisam jela 3 dana. Kaže, neko mi je rekao, pa kako nisi, jučer smo jeli file, a prekučer ovako nešto kao džigercu. Rekao, nije to meso. Tako da, Komad mi daj mesa, da, konkretno, jel? Konkretno. Konkretno, znači kod šta, tebe je više protein, malo od pa jednog filea. Pa file je okej, okay, ali... Može to, bolje. Protein je protein, tako da. Eto, nekako stigo smo do kraja, konačno. Da. Oj, kakve si mi ruke. Ajde, još ću jedan. Se može, da, može jedna, čak i dvije možda. Sliš da će te zapaliti, ja. Zar je očito da se brinimo oko toga, Mirha? Jel ti više voliš slatko ili slano da jedeš? Slano. Ozbiljno. Da. Ali me to nije spriječilo da jedem i da probam sve što ste vi do sada pripremile i što ćete da pripremite. Znači, i ovo ćeš jesti. Naravno. Velika žrtva, veliku žrtvu podnosim. Ja ne znam, nije zaista, meni treba orden neki, onako, priznanje neko dati. Nije ti lako da... Ne, kakvi. Ali niko ne zna moje muke. Znam ja. Ovako, moja mama, opet da kažem, moja mama kaže, ti stavi ovako pored još malo riže. Onda kad se skuha da možeš pipnuti da vidiš, jer ja sam stvarno sasvim malo stavljala da, sada. Da. Pa ću onako samo na nekoliko mjesta staviti da im mogu izvaditi poslije kašicom da probam. Može da probaš da li je gotova riža. Da probam, jel gotova. Da kako da ne bi vadila onako šljivu da... Ili možemo i šljivu izvaditi? Možemo sve, što se mene tiče sve možemo, ali šta će kolega kasnije snimiti? Tako da ne pitaj mene, gledaj u njega, znači neće. Jel ovo u redu? Jeste. Ajde, kritičarko, recimo, ti si. Vidim da se razumiješ u hranu. Ma ja se razumijem pojest, volanja. Ovako ću samo malo tu sa strane, da mogu probati ovaj poslije. Ruke su mi... ovako još sam zaboravila. Hoćeš li da... Može, ako ti nije teško, ubrzo sad da mi daš. Hoćeš da mi pomogneš? Ja sam htjela ako hranim malo, hajde, nema veze. Hajde, i onako su šljive toliko ljepive. Ovako. Preko ide šećer. Ja ću sasvim malo staviti, zato. Jer ne volim baš puno slatko. A naravno, po želji poslije se može još dodati, zasladiti ko voli. U principu, ja vjerujem da je prvobitni recept, ovog jela i bez šećera. Da. S obzirom da je šećer bio vrlo rijetko se koristio, sigurno je bio i skup. Naravno. Tako da, a šljive su dovoljno slatke, s obzirom da su generacije sve više i više naviknute na, na slatko. Ništa, je ovako sam samo malo to tu pošećerila. Podliću lagano vodom, ovdje ću uljevat sa strane vodu da ne bi pljusnula, da ne, da se ne raspadnu. To ću mogu dodat. Prst je li preko? Kako ono bješe? Ona reče dva, čini mi se. A dva, a može onda ćeš trebat još vodi. Pa dobro, nisam ih gusto stavila. U svakom slučaju, ukoliko vi osjetite potrebu kad probate rižu, ako bude ukuhalo, ako vidite potrebu da još treba riži da se skuha, dodajte vodu, ali vrelu. Znači, vrela voda, da, ključala voda. Da. Isto ovako sa strane, jer ako se hladna voda doda, onda treba ponovo proces da se zagrije, duže će trajati i baš neće biti taj okus. Ćemo malo očistiti okolo. Hoćemo. Jo, prava stomačica. To moja nana kaže uvijek, sud moraš umit. Umit sud. Evo ja ću da umim sud, tvoje ruke su malo onako. Gdje ne smije biti prljavo, kaže kakva si ti domačica. Ajde, rekom. To je to, ja poklopim na početku kad stavim na kuhanje. Šta misliš da mi ovako malo ubavim? Može. A možemo opet poslije narendat. Da, i ja sam zato preko da dodam. Kako se mi dobro slažimo. Ovo je za nepovjerovat. Opet dođu pa ćemo snimat. Hoćemo. Evo još ću jednu tu staviti. Ništa, idemo da stavimo ovo. Nije, znači, plat ću uključiti. Nije prethodno zagrijanje. Ništa to, dobro. Samo ću uključiti na malo jaču temperaturu da prokuha. Kad prokuha, onda skroz na lagano. Znači da zamislimo bukvalno da je tu još šporetno loženje, da sa strane polako, lagano da se to krčka. I to je to. Biće ovo brzo gotovo jer nema ih puno, rekao da to prije. Pametno. Ćeva bez mesa, znači ništa mesa, ja očekivala mesa, dragi naši gledalci, ali kažu ne možeš bonat samo meso jesi, pripazi malo na sebe, tako da evo jedimo. Dobro, hoćemo. Stavit ćemo ovako ovdje najjače trica, meni će više, ništa, to je to, stavimo sad. Češ poklopit? Znači ovdje potrebno. Dobro. Poklopimo da se, kad prokuha, moramo malo pasti i nakon toga smanjimo na jedinicu i samo da se lagano, pa riž ne treba dugo, a šljive su same od sebe već
suše, da, oras i bolje da se ne... To je to, bit će to. To je to, da, super, jedva čekam. Slatki ćevap Mirha je gotov. Šta nam je ostalo? Šta nam ono ostane na kraju kada je ovako jelo ispred nas? Da pojedemo što više možemo. Svakako, hoćemo li odmah. Prije toga, je li još ćeš malo onako dekorisati orasima mljevenim? Pa za bolji ovaj ukus dojam. Pošto da, smo ljubitelji ovako orašasti. Ja kašičicu držim cijelo vrijeme u rukama, baš sam. Ovaj, ništa, sad ću ja prvo za to tebi, ono kao... Prvo ću tebi, ali bih rado prvo sebi. Jedno dovoljno, jedno dovoljno, čuvam se. Neka. Čuvam mjesto Mirha u stomaku za ostalo. Može li 3 ili 4, ne param bolje. Jel ti dosta ti? Jeste, jeste, tamani. Evo ovako, imam malo ovog soka, ja sam to namjerno ostala da ne ispari skroz. Mm-hmm. Ovaj, moja nana rahmetli je čak uzela, ovo njoj bude obrok. Ona uzme malo hljeba i ono pogača prije, mm-hmm. Ona prava pogača sa, što se pravi sa praškom za pecivo. Da. A ne, pita kako se to ovdje pravi. Ona uzme i ovaj umoči to malo sa strane, mm-hmm. Ovo je to njoj bude obrok. Inače, skromna žena mislim. Da, inače, tako, da, zaista. Evo i sep 3. Koliko vališ? Malo, malo, Mirha. Dosta. Jel ovo malo? Jeste, dosta, je malo. Dosta, da. Ništa, to je to, znači, to je postoji to. Variacija. Viđala sam da neko stavi slatki kajmak ovaj, što bude na mlijeku. Da, skini ovo gore. Neko skini postavi, ali mislim da... Da je ovako bolje. Hoćeš li ti prijatno? Ja kulturno čekam da ti, pošto malo... Dobro, ja nisam nikada probala slatki čap, očekivala sam meso, nadam se da se neću mnogo razočarati. Ja se nadam da će se svidjeti. Ako ne bude slatko, naravno možemo opet ovaj štaub šećera malo mm-hmm. da... A mislim da će biti okej. Okay. Da, probam. Fino je. Baš dobro. Mm-hmm. Bila ponosna. Kako ti reče, kada bi uspio neko jelo, mati će da bude ponosna. Ovo bi djela i po komšilku. I ponijela na posao jer i hvala se kolegama i rekla, hajde da probate, bila sam sinoć vrijedna, pravila sam jelo. Iznenadila sam se kako je dobro ispalo, s obzirom da nisam dosad pravila od šljiva koje već nemaju košpicu. Da. Obično sam to radila onaj... Ono da sama vadim, pa su bile nekako bolje oblikovane. Imala sam brigu da neće ispasti sva riža i... Nije ništa ispalo. Ali zadovoljna sam. Odlično je ispalo. Možemo podijeliti s kolegama i ostalima, može. Ma definitivno. I svakako recept ovaj, šta je ono bilo potrebno? Hoćemo ponoviti? Mogli bi na brzinu možda. Nema potrebe da grame da spominjem, ali odokativno. Pa, otprilike pola kilograma suhih šljiva, 100 grama šećera do 150, zavisi, mm-hmm. možemo šljivu probati da vidimo koliko je ona slatka. Oraha po želji, ali otprilike 300 grama, napunimo, to je to. To malo, je to. Malo riže, ono, da se nađe, malo samo riže. Da popije malo ovaj suh, da bude, to je. Dobro, i jelo se zove slatki ćevap, ja govorim jest. Punjene šljive, punjeni suhi pa da, može, šljive. Može, može i punjeni suhi šljive, mm-hmm. pa da, zavisi ovaj od mjesta do mjesta raši, to se zove, ali ja sam navikla ovako, pa... Tradicionalno bosansko jelo, Mirha. Pa da, definitivno. Zato što su šljive kod nas uvijek bile, nije bilo baš na našim prostorima ni breskve, ni kivije. Da, da, ono, da. Tako da su naše ovaj, nane, prenane i ostale iznalazile načine kako da naprave nešto slatko. A prije svega ovaj, što je zdravo i bolje nego ovo što mi danas. Tako naravno. Da, baš je tradicionalno. I ja bih ga nekako povezala za ove praznike koji nam idu hrli u susret, Bajram i Ramazan i tako jeste, slično. Jeste, zgodno je. Zgodno da. Je. Posebno ovaj, kada stoji u frižderu, recimo kad prenoći, mm-hmm. onda ono hladno, onako onda se još može... bolje, sve jeste, se sjedini nekako. Sve se sjedini, malo se ovo izgusne, aha. I onda se ovako na ruku. Prste da poližeš i da jeste. Ovo pojedeš, ništa se ne smije ostaviti, naravno. Dragi naši gledaoci, bio je ovo još jedan ukusan recept starog tradicionalnog bosanskog jela. Kako rekoše, ćevap, slatki ćevap, da, aj, ćevapi, odmah mislim na oni. Opet miso. Opet miso. Čin.